Pa to vidite po Eurosongu. To je najbolja metafora. Ja sam prije 2 godine upalila televizor, da jer to ja ne mogu da slušam uopšte, ali ja rekao samo da vidim ovu smejuriju. I onda čujem neko vrištanje tamo u mom komšiluku i zađe neka bakica i kaže, ja sam mislila da su te pesme kraće. Kaže, traje pesma 2 sata. Rekao, gospođo, to je više tih pesama. Ona kaže, pa to nije, to jedna. Žena mela pojma, bila je sve isto. E, to je to, ta istost. Istost je smrt.